Dobrodošli na kanal Večne mladosti 148999. Ovaj brojčani niz je za naš večan život u ovom telu, a naravno u večnom životu staraca nema, tu su svi večno mladi. Krećemo da radimo naše jutarnje upravljanje, ovo je serijal svakodnevnog upravljanja, Moj srećan i večan život, i temu imamo podmlađivanje, znači ovo je uvod za početnike i daće vam velike rezultate ako budete radili non stop. Dakle, krenimo svi da se podmlađujemo i oni koji su mladi, važno je da nauče tehnologije podmlađivanja, kaže dr. Grabovoj. Jer kada naučite tehnologije podmlađivanja, vi sebe trenutno isceljujete i oslobađate se umora i stresa. Redovnim upravljanjem u pravcu podmlađivanja, blok kolektivne svesti koji nam govori da to nije moguće, srušit će se kao kula od karata. Bolesti i starenje su najveća iluzija, a i odlasti s ovog sveta. Te iluzione ravni skidamo i sa našeg DNK i svega postojećeg. Laži se oslobodimo i istinu negujmo i večni život od Boga nam dat. Jer mi smo ćelije u fizičkom telu jedinog Boga, naša svest prihvata da je Bog večan, pa kako je onda toliko svest pala da prihvata da smo mi konačni? Mi nismo konačni, mi smo beskonačni i večni zato što smo ćelije u telu jedinog Boga. Podmlađivanje je inače kompleksna veličina, kaže dr. Grabovoj, i ovome ćete više spoznati na temi podmlađivanje obuka, pa imate prvi deo, pa do 12. dela imate ceo raspakovan seminar ovde na YouTube kanalu, pa pogledajte. Tehnologijama podmlađivanja vi regenerišete svoje ćelije, organe i celo telo. Regenerišete oštećene i hiruški ostranjene organe. Znači svaki organ koji je hiruški ostranjen vi možete regenerisati zato što duša izgrađuje telo. Ne izgrađuje telo svoje telo, nego duša izgrađuje telo. Duša daje matricu, etalon. Znači mi imamo srce recimo sa leve strane, etalon našeg srca se nalazi sa desne strane naše grudi. Bubrezi su nam tu gde jesu, a iznad bubrega gore se nalazi etalon bubrega duše. Prema tome, svaki organ možete regenerisati zato što etalon matrica postoji u našem telu. Pa znate i sami kada se desi, ne daj Bože daleko bilo da neko u ratu izgubi nogu, ruku, on osjeća, fantomski osjeća da i dalje postoji taj deo njegovog tela. Zašto osjeća da postoji? Pa zato što postoji matrica. I onda se žale kako ih boli taj deo tela, a nemaju ga. A šta ih boli? Matrica. Jer duša izgrađuje telo. I telo uvek postoji. To što mi mislimo da se telo razlaže, da ga crvi jedu, to je isto iluzija teška i toga se moramo osloboditi. Znači, vi tehnologijama podmlađivanja vraćate svoju mladalačku vitalnu snagu. Pa šta ima lepše od toga? Podmlađujete se tokom vremena na željeni broj godina mladosti. Dr. Grabovoj preporučuje da to bude od 27 do 33 godine, a vi opet učinite kako vi hoćete. Imate mogućnost estetski da se podmladite i plus da radite sami plastiku na svom telu. Ovo neće uraditi niko umesto vas, ovo je zadatak svakog od nas pojedinačno, pa se onda i prihvatimo posla. Lako je. Najpre, krećemo da upravljamo, izrazimo zahvalnost za sve što imamo, pa sad najpre izrazimo zahvalnost za naše telo. To što vam se telo možda sviđa ili ne sviđa, to uopšte sad nije bitno. Bitno je da znate da vi svoje telo možete da podmladite i radujte se tome. Svaki dan ćete imati promjene i radujte se, nestajaće bolest po bolest, kod nekog će nestati sve bolesti odjednom, sve zavisi od vaše vere. Znači, zahvalite se za svoje telo i odmah vidite sebe da ste večno mladi i zahvalite se i za to večno mlado telo, jer to je večna matrica Boga koja se nalazi u centru naše duše. Zahvalite se za sve oko nas što postoji. Meni je dovoljno da pogledam kroz prozor i da vidim prelepe krošnje drveća i ja sam odmah srećna, jer to je ogromna sreća, imati ovu prelepu prirodu oko nas, ogromna sreća. A imamo i krov nad glavom, imamo garderobu, imamo roditelje, imamo prijatelje, poznanike, familiju, užu, danju. Ma imamo ljudi sve, znači dajte da se tome radujemo. Onda uvek radimo za makro spasenje svih. Jasnu odluku donesi i reci, hoću da živim večno u ovom telu, da ostvarim rezultate 100% po normi Boga, da gradim novi svet ljubavi i dobrote. Reci i ovo, ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, ujedinjujem svoj duh sa duhom Boga, ujedinjujem svoju svest sa svešću Boga, ujedinjujem svoje telo sa telom Boga,
Koncentriši se na brojčanom nizu za podmlađivanje 5-1-4 na sledeći način i krenut ćemo da radimo. Pre toga ulazimo u tačku svoje najveće snage, u centar našeg koordinatnog sistema gde je sva naša energija sa nama, 713-81921. Možete da izgovorite taj brojčani niz ako hoćete, meni puno pomaže, jer čim ga izgovorim, ja tačno osetim da je sva snaga sa mnom i ulazim u tačku mira i spokoja. A kad upravljate iz tačke mira i spokoja, vi imate trenutne rezultate. I kako ćemo raditi? Znači ovako, pogledajte lepo svoju kičmu svako jutro, za to vam ne treba bukvalno više od 2 sekunde. Ako vidite u svojoj kičmi da ima tamnih blokova, odmah ćete poslati impuls iz svoje duše i posvetliti svoju kičmu da bude belo-srebrne boje. Mnogo ljudi danas pati od diskus hernije, pa onda imaju problema u tom lumbalnom delu. Stvarno su problemi velike, a kičma se leči mnogo brzo. E sad, kada vi radite podmlađivanje, vi ne treba da radite samo podmlađivanje na tom delu tela. Znači, radite podmlađivanje, odnosno regeneraciju, vraćanje vitalne energije, vraćanje u određene godine života, estetsko podmlađivanje, radite sve odjednom. Vi kad radite regeneraciju jednog organa s jednim brojčanim nizom, vi radite samo to i to je to. Znači, bolje da radite podmlađivanje, jer podmlađivanje vam je ceo paket. I onda kad radite ceo paket za vas i ceo svet, vi mnogo brže napredujete. Dakle, stavite 5-1-4, evo sad radimo svi zajedno, 5-1-4 stavite u donji deo kiča. Zavrtite u pravcu kazaljke na satu. Ogromnom brzinom da se vrti. I sad kad ste zavrtili 5-1-4, to se već stvorila sfera. Sferu, znači sa brojem 5-1-4, znači gore vucite u vis po svojoj kičmi, svaki pršin, hrskavica, sve vucite skroz do gore, do vrha kičme i opet tu zarotirajte velikom brzinom u pravcu kazaljke na satu 5-1-4 i odatle pustite snop svetlosti niz kičmu do dole. I opet tu sferu sa 5-1-4 vucite dole do repića, znači dole skroz, do kraja kičme i ponovite ceo postupak. Znači ponavljate postupak gore-dole, gore-dole. Šta radite sa tim? U kičmi se nalaze svi nervni završeci, svih organa i vi tako isceljujete celo telo. Znači, kad ovo odradite par minuta, gore, dole, koga boli kičma, taj neka zapiše brojčani niz za isceljenje kičme. Imate u onoj knjizi koju ja skraćeno zovem Tkiva 1, koju treba svaki dom da ima, jer to vam je bukvalno svetije od svake Biblije. Da ste svi zdravi i da su svi ukućani zdravi. Dakle, tako radite najpre to po kičmi, znači vozate ovu sferu sa brojčanim nizom 5-1-4 i objasnila sam vam kako radite. A onda ako imate bolesno srce ili neki drugi bolesni organ, vi ćete se tu zaustaviti i odraditi isto ovo u bolesnom organu. Ako je to srce i krvotok, isto ćete staviti 5-1-4 u srce, zavrtiti velikom brzinom u pravcu kazaljke na satu i krenuti tu novoformiranu sfericu da krećete kroz srce i kroz ceo krvotok i tu je onda potrebno, ako stvarno imate srčane probleme, da ovo radite jedno 15 minuta ujutru, 15 minuta uveče. Naravno, zalepite na srce brojčani niz za regeneraciju srca i vidjet ćete u kom vremenu ćete imati ogromne rezultate. Ogromne. Znači, ovo su tehnologije sada koje zaista rade jako brzo, jer puno nas na tome radi. Ovaj brojčani niz 514 je globalnog nivoa. Znači, što manje ima cifara u sebi, to opštije deluje, a kad imate brojčani niz za podmlađivanje koji ima puno cifara, on onda deluje specifičnije i individualnije. Ja vam predlažem iz početka da radite sa ovim brojčanim nizom jer će vam to posle ući u automatizam i sve ćete moći sa ovim brojčanim nizom da rešite. Naravno, ako vi tako odlučite i ako verujete, ja duboko verujem u brojčani niz 1489999 i ovaj 514, onaj za regeneraciju celog tela 419 razmak 312 razmak 819 razmak 212.
Ta tri brojčana niza meni završavaju sve. Naravno, vi možete da, ako hoćete da ubrzate, da dodate brojčani niza kožu 519 razmak 606 razmak 901 razmak 319 i da radite ubrzavanje. Ali ovo je veće za viši stupanj usvajanja učenja. Radite iz početka sa podmlađivanjem sa 514, osetite radost dok to radite i naravno čim budete imali rezultate, proširite ovo dalje. Dajte ovaj brojčani niz ukućanima, dajte komšijama, dajte poznanicima, dajte vašim Facebook prijateljima na Instagramu i tako dalje. Imate u nakitu brojčani niz 514 da stalno bude uz vašu kožu, 27/4 da vas isceljuje non stop. Znači ja vam ovo toplo preporučujem, zato što i ako zaboravite tokom dana da vi lično radite, vi ćete imati rezultate fenomenalne. Fenomenalne, znači, ali je važno ipak da se setite tokom dana da upravljate. Znači, a brojčani niz kada nosite na koži, on deluje 24 sata non stop. Ali sad ako vi mislite da ne treba ništa da radite i samo da nosite prsten, u redu, ali ja vam kažem da ćete dobijati ogromne i brze rezultate ako budete još i upravljali pored ovoga. Nabavka je ovog na 060725-2929. Znači, tu imate i prstenove, imate i priveske. Znači, važi i za muškarce i za žene. Možete i kupuju i jedni i drugi. Završetak ovog upravljanja kad smo radili, osvetlili svoju kičmu sa 514, zahvalimo se Bogu, Grigoriju Grabovoju, svim upravljačima, fiksirajte upravljanje po svim parametrima Boga, fiksirati možete na različite načine, ja sam u prethodnim klipovima dala jedan način, a možete reći samo, evo, ovo je drugi način, tako jeste, jer ja tako hoću, stvaram najveće dobro za ceo svet i sebe lično i ovo upravljanje ide u večni razvoj. Na našem YouTube kanalu pogledajte seminar podmlađivanje u originalu gde govori dr. Grabovoj, to je 50 i nešto minuta i onda ćete vidjeti koliko razumete. Nećete razumeti mnogo, ali je bitno da ga slušate zato što se strukturira vaša svest na duži rok kada slušate njegove seminare. Raspakovan isti taj seminar u 12 klipova, da vam sve bude jasno, imate, znači, ukucajte podmlađivanje obuka prvi deo na našem YouTube kanalu, evo vam ovdje i link, znači možete direktno ući pa gledati prvi, drugi, treći do 12. dela. Sajt imate www.večnamladost148999.com, pa eto, malo posvetite vreme na sebi, pogledajte šta ima tamo na sajtu, verujem da će vam puno toga koristiti, imate mnogo PDF materijala da skinete džabe i da rastete. Učinite i subscribe na ovom YouTube kanalu, da ćemo raditi ova kratka upravljanja svako jutro. Molim vas da podelite ove video materijale svima, jer ovo je najbrži način za postizanje svih ciljeva upravljanja po doktoru Grabovoju. Jer mi tako strukturiramo svoju svest na uspeh, da uspehujemo 100%. Mi tako menjamo kolektivnu svest, brže svi napredujemo, izbavljamo se od svih bolesti, od starenja, odlazaka, strahova, bede i ratova. Molim vas, podelite ove klipove svima. Pa neka samo rade jednu tehnologiju u početnici, pa je to veliko. Zato što svetlost svakog upravljanja ostaje trajno u kolektivno svesnom, da više za vijek i vijekova izbrišemo ratove, strahove, bolesti, starenje, odlaske sa ovog sveta, tugu, bol, da se to trajno izbriše. A izbrisat će se samo tako što radimo tehnologije koje ostaju trajno u kolektivnoj svesti i šta se onda dešava, nas puno radi i odjednom rezultati kolektivne svesti se spuste na sve postojeće. Mi danas nemamo pojma kako radi, 99% nas nema pojma šta stoji iza ovih programa, iza naših mobilnih telefona. Pa šta se radi? Šta se radi? Mi svi danas upotrebljavamo internet, mobilni telefon. Nije važno što mi ne znamo šta je iza toga i koliko je programera u tome učestvovalo, izradi aplikacije i tako dalje. Dakle, dajte, molim vas, što nas više bude radilo. Samo će onda posle nas dolaziti ljudi i samo ispisivati brojeve i momentalno se isceljivati. A sad moramo da radimo i koncentracije. Koliko će to još biti, možda još 5, još 10 godina, ali dajte više da se rešimo ove zlobe. Nema veće zlobe od bolesti i starenja. I ne daj Bože da neko ode iz porodice, pa gde ćete veće muke od te. To je strašno. Znači, dajte da se oslobodimo svega toga. Koliko često radite upravljanje po cilju podmlađivanja,
Radite što više i kad god se setite tokom dana, pa neka to bude i na 5 sekundi, važno je puniti svoje ćelije večnom materijom ozdravljenja i energijom Boga. I radujte se tome. Cilj je da vaše upravljanje tokom vremena pređe u veštinu i naviku 24/7, da uspehujete, da imate uspeh i volite nežno sebe. Molim vas, krenite da volite sebe i svoje telo i podmlađujte se. Ovo je toliko lako, ova tehnologija, ovo svako može da uradi. Ovo može dete od 3-4 godine. Dete može da radi za svoje ukućane, za majku, za oca, za baku i deku. Mi smo došli na zemlju da znanje iz duše prebacimo u logiku, da je obožimo i da sve materializujemo. Odlučite da budete stvaraoci i to ćete i biti. Imamo sada mogućnost da stvorimo svoje večno mlado telo, puno energije i ljubavi. Učinite to, molim vas, sada. Ne sutra ili malo sutra, molim vas, učinite to sada. Dakle, knjige možete poručiti na ovu temu na 060-725-2929, podmlađivanje, učenje o Bogu, upravljanje ciljevima i podmlađivanje večnošću. Još jedna knjiga, Put u večnost od Jelene Loginove, i tamo imate desetak tehnologija podmlađivanja, pa možete i to uzeti. Ovu knjigu Hemijski elementi poručite na +381 607 252 929. Jako je važna jer upravljanjem preko hemijskih elemenata vi ne morate više da kupujete suplemente. Radite sve hemijske elemente, unosite svojem svešću, radite 2-3 minuta ujutru, to je dovoljno, 2-3 minuta uveče i vidjet ćete, prestaćete da jedete, 3 puta manje ćete jesti nego što ste jeli, a telo će vam biti puno energije i radosti. Znači, ako hoćete da imate još i obuku povodom ovoga, ove knjige, znači onda možete uplatiti 55 eura, ja ću održati seminar, znači seminar je sad 25 eura kada se bude završila ova akcija, znači uplate idu do 20.10. onda će seminar biti 390 eura i biti će okačen na našem YouTube kanalu. Zato vas molim da koristite ove akcije. Ove akcije jako puno znače, jer posle se paketi raspakivaju i idu po nekim drugim cenama. Svi prenosi obuka idu preko interneta webinarskim putem. Vi sedite u svom domu i slušate seminare mnogo puta ako tako želite. Znači, detaljan prikaz seminara Moj horizont uspeha, gde je ukupna vrednost preko 5670 eura i trajno učešće u školi sreće. Ovo je paket koji se zaista ne ispušta, niti će se ponavljati bilo kada. Vi plaćate jedan seminar 290 eura, dobit ćete seminar doktora Grabovoja Univerzalno upravljanje, dobit ćete ogromne bonuse, evo pogledajte spisak ceo, preko 5670 eura. Dobit ćete podršku, moje mentorstvo, moj rad uz 4 aparata PRK1U, gde ćemo raditi svako večer 7 dana i provežbati sve tehnologije i znaćete da ih koristite u sred dana, u sred noći. Znači, dobit ćete i trajno prisustvo u školi sreće, ovo bukvalno nema cenu, ovo je dragocenost nad dragocenostima i podrška o kojoj ste samo mogli da maštate. Dobit ćete i samolepljive stikere, brojčane nizove za desetak vrsta bolesti po 100 komada i slike Grabovoja, 1100 komada ukupno, to ćete dobiti na dar. I toga neće biti u prodaji, da znate, to samo dolazi u sklop ovog paketa. Tražili su da tu bude i brojčani niz za finansije, kažu da je to bolest kad se nema para, pa ćemo mi to još oštampati. To lepite na telo i bukvalno se oslobađate bolova u par sekundi ili minuta. Znači, koristite to. Prijavite se odmah za obuku Moj horizont uspeha, dobijate vrednost od preko 5670 eura, plaćate samo jedan seminar 290 eura, prijave na +381 607 252 929 ili pišite na mail večnamladost148999@yahoo.com. Na kraju vam želim da vaše telo bude večno zdravo, da vaše telo bude podmlađeno u godine u kojima vi želite da živite večno na zemlji. Želim vam da vaša duša bude čista, a ne da vam duša proizvodi iluzione ravni i da vas vuče u bolest, u nevolje, u nelagode. Zato postoji kurs očišćenja duše, pa izvolite, možete i njega da prođete. I želim vam da vaša svest bude večno božanska. Govorila vam je s ljubavlju Svetlana Novak iz Beograda. Javite se ako hoćete da čujete koje knjige imamo, seminare za nove seminare na +381 607 252 929. I naravno, ono što ću vam na kraju poželjeti, da budete večno mladi, ja vas već sada vidim večno mladima, a i vi isto tako vidite sve ostale oko vas večno mladima, jer taj impuls se odmah vraća ka vašem telu i vas isceljuje i vas podmlađuje. U ime toga da budete vi večno mladi, ja večno mlada i Bog večno mlad, želim vam prijatan i srećan dan.
govorila je Svetlana Novak iz Beograda.